Pozdrav svima, dobrodošli na Kaktus kanal. Danas ću da vam pokažem kako možete da zaradite nešto malo novca, znači na internetu. Sve je sigurno provereno, znači bez ikakve panike i svega, nema laži, nema prevare. Znači, na ovom sajtu koji se zove Flibi, može da se postavlja bilo kakav digitalni sadržaj, znači možete postavljati slike, videoklipove, tekstove, bilo šta, znači programski kod, neki, sve što je digitalno možete da postavite i na osnovu pregleda koje dobijete i lajkova i još nekih faktora zarađujete, znači slično kao sa YouTube-om. Flibi ima ugovor sa kompanijom Google koja na sve njihove postove stavlja reklame i na osnovu toga koliko ljudi, znači recimo vi stavite neku sliku, oni će na tu sliku postaviti neke reklame i koliko ljudi bude videlo sliku, neki procenat tih ljudi će kliknuti na reklamu koja se nalazi levo, desno, nebitno, gore, dole i od toga će zaraditi i sajt, a i vi neki mali procenat. I tako u suštini sve funkcioniše. Znači, jako slično kao YouTube zarada. Ko je uključen u YouTube, u principu i zna šta pričam. Ok, znači, ajmo da vidimo. Prvo ću vam poslati, znači, dole u opisu videa ćete imati link za registraciju. Preko tog linka možete da se registrujete i ako se registrujete i postanete publisher, to jest krenete da stavljate slike, klipove, bilo šta, znači ako postanete pravi korisnik, ja ću od toga dobiti $1, isto tako možete i vi to dalje da radite sa svojim prijateljima i tako dalje. Znači kad uđete na taj link, ovde idete na create account ili gde već i popunite ovo sve, možete preko Facebooka da se registrujete, možete ovako preko e-maila, sve normalno, kako god vi želite. I idete create account, tamo na e-mail dobit ćete poruku, vi ćete tu verifikovati vaš account, ući ćete i to je to, napravili ste account. Sad ću ja da uđem, čisto da vam pokažem kako to izgleda, što ja već imam nalog. Znači ovako izgleda, to su neki featured slike, postovi, ljudi stavljaju, vi gledate, lajkujete, možete čak i da skinete neke slike. Uđete recimo ovako, i tu ja sam već ovu lajkovao. Ovako zanimljiv jako sajt, ljudi stavljaju fine slike, jako je slično je Instagramu dosta. A plus može da se zaradi, tako da to je super. Da bi zaradili morate da, nakon što krenete da stavljate neke slike, posle toga idete na ovo monetization i tu idete submit application za tu monetizaciju da bi poslali taj zahtev vaš, da vas prihvate u taj program zarade. I nakon nekoliko dana, nekada i vrlo brzo, sat vremena, 2 sata, nebitno, oni pregledaju tu vašu aplikaciju i ako su vaše slike u redu, niste ih sa nekog sajta skinuli, znači ako su vaše slike i klipovi, šta god ste stavili, ako je to samo vaše, znači nema copyrighta, onda ćete biti prihvaćeni u taj program monetizacije i počet ćete da zarađujete na osnovu pregleda, lajkova i svega. Ja sam stavio par slika tu, stavio sam neku Firenca, Budimpešta i tako dalje. Ovde piše, znači, koliko ste puta lajkovali nešto, ovde koliko ljudi pratite, ovde koliko ljudi vas prati. Takođe možete da zaradite i preko ovih referala, što sam vam pominjao. Znači, idete na referrals, dobit ćete ovde vaš referral link, i njega možete da delite dalje. Kada se neko registruje preko vas, postaće user i kada počne da stavlja slike, znači kada postane pravi korisnik na sajtu, vi ćete dobiti $1 od svakog od njih. Ja sam za sad doveo jednog korisnika, ali on još nije postao publisher, to jest nije stavljao slike, zato nisam dobio još nikakav novac.
Tako da ukoliko želite da mi pomognete, vi se registrujte i počnete da stavljate slike, znači na osnovu ovog linka dole koji je u opisu, i ja ću dobiti nekoliko dolara od vas i bit ću jako zahvalan na tome. I to je to u suštini, znači jako zanimljiv sajt, meni se jako sviđa, čak mi je i lepši od Instagrama, bolje urađen, može svašta, znači može klipove da stavljate, možete sve živo, ono, tekstove, šta god je digitalno, možete da stavite. Jako zanimljivo. I eto, to je u suštini to, nadam se da sam vam pomogao i nadam se da ćete vi meni malo pomoći i hvala vam unapred zbog toga. Tako da, to je to, drugari, vidimo se u sledećem klipu i uživajte.